Dao sam šansu mlađim igračima jer imamo sad dva naredna kola, da kažem, odlučujuća. Idemo u Zaječar i dolazi nam Niš 9-2. Zbog, da se ne bi desilo da dobijemo neki karton bez veze, da neko ne može da igra. Tako da sam dao šansu mlađim igračima. Kako se snalaze ovi mlađi? Napreduju polako? Potrebna su utakmice? Na treningu jedna priča, na utakmici druga. Sasvim normalno za igrače koji tek dolaze. Trema, čini svoje, zaboravi to što znaju, ali dobro, tu smo mi da im damo šansu i da ih napravimo na igrače. Jer mali futbol nije igra na poljani, mora da se zna šta se igra. Tako je, tako. Mora sve da se zna ko gde se kreće. Ali ponovo kažem, znači Trema čini svoje da se zaborave neke stvari, ali kroz utakmice to će se doći. U ovoj ligi ima nekoliko timova koji plediraju da osvoje prvo mesto. Biće veoma teško sa njima. Tako je, to su naredna dva kola, odnosno naredna dva protivnika. Prvi protivnik i teži, da kažem, je Timok. Idemo u Zaječar. Znači, moramo da idemo na pobedu. A šta, znači, naredno, posle toga, utakmica posle toga, dolazi nam Niš 9-2, pa ćemo o tom potom. Dobro, korak po korak. Tako, tako.